u praksi, koliko je recimo primenjeno od svega onoga što ste prošli put razgovarali, ima li napretka u toj prekograničnoj saradnji? U prekograničnoj saradnji ima napretka, definitivno. I koliko sam ja informisan, a prilično sam informisan, kad se ovi koridori uporede i tako dalje, ova prekogranična ovde i slobodna zona izuzetno dobro stoje na kraju, zahvaljujući tome između ostalo. Naravno, tu je i Tigar kao jedan vrlo, vrlo ozbiljan izvozni Tigar Tires, mislim, pa ona firma u Babušnici privatna, ne mogu se imena, da, i tako dalje. Znači, ovaj okrug statistički je u stvari najveći izvoznik i najveći doprinos daje porastu bruto domaćeg proizvoda. Znači, tu nema dileme. E sad, bilo je preambiciozno reći da je zbog rezultata konferencije ovo pojačano. Znači, ide konferencija koja za sada konferencija prati praksu. Tako što dolaze ljudi koji su već šefovi tih zona u Solunu, na drugim mestima. Juče sam, znam da je bio i sastanak tih slobodnih zona iz Evrope, iz Evropske unije. Tako da, ali ima i dodirnih tačaka, neke stvari se poklapaju, ciljevi i tako dalje. Tako da za 4-5 godina to će biti jedna simbioza gde će praktično jedno iz drugog da proizilazi. Možda to neće trajati jedan dan, trajaće vjerojatno 2 ili 3 dana. Uglavnom, to ide svojim tokom i zadovoljstvo.